si ti meni bila san, za druge nestvarna, ledena i neosvojiva. Igor Gmitrović nedavno je gostovao u emisiji Zvezde Granda Specijal, gde je promovisao svoju novu pesmu, a mi smo tim povodom iskoristili priliku da sa ovim mladim momkom pročeskamo o poslovnim planovima, njegovoj devojci, ali i o ženitbi. Sa nama sve je bilo samo. Kaži nam nešto o svojoj novoj pesmi. Ovo je nova pesma, muziku, tekst sam ja radio, tako da se posvetio malo autorskim radom, otvorio sam svoj studio, tako da od sada pa nadalje ću raditi sam sebi svoje pesme. A šta se dešavalo umeđu vremenu dok te nije bilo, sem toga što si otvorio muzički studio? Ujedno završavam faks, to moram da napomenem. A šta studiraš? Ekonomiju. Da, ovo mi je zadnja godina, tako da mi je ostalo još. Nadam se ako položim ovaj ispit u četvrtak i četvrtak. Koji te to predmet najviše sputao? Pa ne znam, ovo, svi su i teški. Šalim se, pa ne, učim redovno, tako da nema nikakvih problema za sada. I profesori su popustljivi, moram da priznam. Znamo da imaš dugogodišnju vezu. Moramo da te... Dakle, to. Mi sve znamo. Moramo da te pitamo koliko ti je ono podrška u svemu ovome. Baš ste me sad iznenadili, ali iskreno. Pa podrška je uvek bitna meni i to mi je nešto najvažnije. Ja imam stvarno vezu već duži izvesni period od mog početka u Grandu, tako da, eto, to nisam, moj skrivo sam neko vreme bio, pa jednostavno kad vidite da ne može da se skrije, onda što bi skrivo, tako da i uživam u tome i generalno se trudim da se bude kako treba. Znači, podržavala te devojka dok si se takmičio, nije bila ljubomorna da li će da te saleću ostale devojčice? Pa ne, mislim da to njoj čak i imponuje. Kako vidiš ti sebe, recimo, za 5 godina? Za 5 godina, pa šta znam, prvo sebe vidim sa bar 2 hit. Kada budem završio ovaj fakultet, planiram apsolutno da se posvetim muzici i apsolutno da se posvetim studijskom radu, što znači da ću što više pesama raditi sam sebi, tako da jedna mora biti hit. Da, nema gde. Jel to znači da ćeš sa brakom malo da sačekaš? Pa mislim da je još rano, ja imam tek 22, evo za 2 nedelje, 3 punim 23 godine, tako da idem i rođendan, mislim da je još rano. Srećan rođendan, mi da budemo prvi, hvala na svemu. Hvala vama puno.